Dunja, dobrodošla. Hvala. Sa nama je Dunja Atanacković, reprezentativka Srbije u atletici, trenira za klub Dinamo iz Pančeva. Pa Dunja, reci nam nešto za početak. U stvari, reci nam prvo, odmah idemo, tvoji najbolji uspesi i zašto mi treba da znamo Dunju? Zašto treba da budemo ponosni na Dunju iz Trepaje? Pa pre svega hvala na pozivu. Pa biti šampionka Srbije na 10.000 metara, šampionka Srbije na 5.000 metara, treće mesto na seniorskom prvenstvu Srbije u dvorani. Eto i od ove godine reprezentativka Srbije, bila sam u Italiji na evropskom prvenstvu na putu, tačnije trofeo Oderzo. Tu sam trčala 5 km, to je za sada moj najveći uspeh i veoma sam ponosna na to, iskreno. Bravo, svaka čast. Fantastični uspesi, a imaš, ove godine ćeš 18 godina da napuniš. Da. Bravo. I kako si ti zapravo otkrila trčanje? Kako si otkrila tu sklonost? Pa, znate kako, ja sam trenirala ili igrala folklor od malena, od malih nogu, još od, ajde da kažemo, 6. 7. godine i samo presudio jedan koncert, da kažem, kada smo ja i još jedna drugarica igrale sa mlađim drugarima, da tako kažem. To je bio godišnji koncert i moji vršnjaci su svi igrali sa svojim godištem i svi su igrali jednu igru koja je tada bila, da kažem, nova, ajde, ili kako već. A ja i još jedna drugarica smo igrale sa mlađima koji su bili od mene mlađi 4-5 godina i za mene to jako pogodilo i baš mi je onako bilo teško zbog toga, nekako smatram da treba da igram sa svojim vršnjacima, ne da igram sa decom. To su ipak bili dosta mlađi od mene. I tako da to je presudilo i onda je od te moje drugarice mama rekla, a njen brat je već trenirao, kaže, zašto vi ne biste krenuli na atletiku sa Aleksom? I ja rekao, pa dobro, ajde, može da krenemo, da vidimo kako će to izgledati. I u početku je stvarno bilo jako teško, pogotovo što sam putnik i putujem iz Trepaje za Pančevo i baš je bilo onako te hoću, te neću, mnogo je tu bilo, najde ne mogu kažem da je bio pritisak, ali mama i tata su uticali na to kao ipak treba nešto da se trenira, ne možeš samo da sediš u kući i to. I veoma sam zahvalna njima što su me podržali i što su me vodili ka tom putu da eto, nastavim da treniram bez obzira koliko je bilo teško i koliko je bilo naporno i oni su odvajali vreme za to da me vode i stric i svi, cijela porodica, tako da baš sam im zahvalna na tome i eto, jedna vrata se zatvore, druga vrata se otvore. A da li kad si krenula da treniraš, da li si isprobavala i druge atletske discipline ili si se odmah opredelila za trčanje? Pa mi u Pančevu nemamo baš uslove za neke druge discipline zato što nemamo ni atletski stadion, nemamo jamu za pesak, nemamo te tehničke discipline, ne znam, skoku vis, bacačke discipline i to. I nisam imala baš izbora, mada ja sam uvek htela kao i svako dete skačem u dalje kao Ivana Španović i to, ali eto nisam imala baš, mislim ne samo ja nego svi moji drugari nismo imali uslove za tako te neke druge discipline, tako da sam krenula sa trčanjem prvo je bio sprint u pitanju, trčala sam 300 metara, međutim posle sam vremenom trener me je video da ja po mojoj tehnici trčanja i po svemu tome da nisam za sprint, nemam baš toliko, drugačiji mi je korak, drugačija tehnika i to sve i onda me je prebacio na duže staze, tako da eto, ipak sam na kraju otišla na srednje i duge pruge. I kada si počela, znači koliko si imala godina kad si počela da treniraš atletiku? Pa bila sam kraj 6. razreda. Znači to je 12-13 godina. I kada si počela onda svakodnevno da trčiš kao deo treninga? Pa u početku to nije bilo tako. Prve 2, da kažemo, godine mogu slobodno da kažem da to nije bila atletika. Ja sam tek, ajde da kažemo, kada sam krenula u srednju školu, znači evo sada je već pune 3 godine kako treniram, kako da kažem, profesionalno na neki način i po 2 treninga dnevno i
Tako da u početku mogu slobodno kažem da mogu da izbrišem na neki način te prve godine, jer nisam još uvek znala šta je to zapravo i šta me čeka u stvari. I kako danas, kada si baš profesionalno se time baviš, kako danas izgleda tvoj dnevni trening? Kažeš da imaš i ponekad i 2 treninga dnevno. Šta to znači? Pa kada je raspust, onda jedan trening odradim u Crepaji, mislim u mom selu, ili odem na hipodrom, stadion ili po ulicama Crepaje, zavisi kako kad. Tada odradim obično lakši trening, a uveče odem u Pančevo i odradim sa svojim ostalim drugarima, atletičarima jak trening, mislim jači trening. I tada odradim. Tako izgleda kada je raspust, a kada je škola onda je mnogo teže i mnogo je naporno. Kada idem popodne u školu onda odradim jedan trening pre podne i odem za Pančevo, vratim se kući, tada odradim jači trening. Bukvalno imam pola sata da se okupam i da ručam i onda se vraćam u školu, opet putujem. Onda se vratim kući i odradim drugi trening, kad treba, kad ne treba, zavisi zašto se spremamo, koje takmičenje nas čeka i to. I tako je kada idem popodne, a kad idem prepodne, onda posle škole ostanem na trening, dođem kući, odmorim, ručam, obično malo i zadremam, pošto stigne mi umor i onda odradim drugi trening. Šta znači jači trening? Pa, kod kuće obično to bude neka dužina, nekih, 6, 7, 10 kilometara, ubrzanja neka, fartleci neki i tako to, a jači trening u smislu brzina, intervali, deonice, tempo i tako to nešto od tih. Pošto mi tebe viđamo skoro svakodnevno u Crepaji kako trčaš i treniraš, mislim, meni je to super, ja mnogo volim to da vidim. Kako, kad si počela da trčiš svakodnevno, kako je komšiluk reagovao kada prođeš kroz ulice? Ne znam, da li ti neko dobacuje, da li te neko zaustavlja, da te pita nešto, da li te psi pojure? Šta se dešava sa ulicama u kojima ima pasa? Recimo, meni je to problem kada idem ponekad u šetnju. Ko te prati na treninzima? Kako to izgleda kad se trči po Crepaji? Pa imam jednu rutu gde znam da nema pasa i gde nije puno prometna ulica, tako da imam tu jednu rutu kojom idem, a što se tiče komšiluka i ostalih ljudi iz sela, pa tu obično budu neki pozitivni komentari, neki način da me motivišu, neki podstrek za nešto dalje i tako to. Obično trči moj tata sa mnom i veoma sam mu zahvalna na tome i stvarno da nije njega ja iskreno ne bih mogla baš da napravim ovolike uspehe koje sada pravim. On je zbog mene počeo da trči i veoma mi to znači iskreno. Mada ne mogu da kažem da samo i on pomažu i svi ostali i mama nekada vozi bajs, nekada deda, stric, kako to kad može. Ali uglavnom mora neko da ide sa mnom zato što prolaze automobili i jako je nezgodno uvek malo i jure i onda... Ili možete onda da razgovarate dok trčiš ili izbegavaš razgovor? Pa zavisi šta radim, ali pošto radim taj lakši trening kod kuće, onda pričamo malo, tako razgovaramo ili eventualno nekad kada baš moram da idem sama, nema ko, onda stavim slušalici i slušam muziku i tako da... Ali nekako ne stvara mi to neki napor, kako da kažem, brzo mi prođe vreme i nekako lepo se osjećam kada završim taj trening. I još jedno praktično pitanje, koliko često moraš da menjaš patike za trčanje? Pa to je teško pitanje zato što postoji više vrsta patika i imam jedne patike koje su mi za onako daily, malo lakše treninge ili svakodnevne, da tako kažem, a onda imam jedne patike koje su mi za tempo trčanja, onda imam i sprinterice koje su za stazu, oni imaju krampone, znači to su oni ekseri i one su obično samo njih obično koristim samo za trke ili eventualno kada odradim neki trening na tartanu u Pančevu koji mi je onako baš jak.
A isto kada već pričamo o tome, atletika je u stvari jako skup sport, svi misle kao odeš tamo, trčiš i to, a u stvari ne, tu su potrebne mnogo opreme, patika, ne znam, oprema za kišu, za sneg, pripreme, teretana, znači stvarno svi misle da je lako, ali nije. To me isto zanima kako izgleda trčanje po kiši ili po snegu, to jest ako treba da biraš hoćeš li 10 km po kiši ili po snegu, šta biraš? Pa jako je teško da se, prvo kada pada kiša, jako mi je teško da se namolim da odradim trening, zato što mislim vreme je loše i naravno nikome se ne trči po takvom vremenu, ali moja nekako volja je jača i odem, izađem, bude mi teško, ne mogu da kažem, i nekad odem i plačući, ali kada završim trening onda se onako osjećam nekako ispunjeno i bude mi onako drago što sam izašla, jer znam da će mi to značiti za dalje. Ako onda stanem razmišljam, onda kao neću odraditi trening, možda baš to fali jednog dana na nekom takmičenju što nisam odradila taj. Mislim, stvarno bude jako teško i baš onako, koliko puta mi se desilo da odem, isplačem se, ne mogu da odradim trening i onda sačekam tatu da dođe i onda on ode sa mnom i onda odradim i onda kad završim trening kao da ništa nije bilo. Tako da... A pomenula si i pripreme, da li si probala i brdsko trčanje, brdske trke ili trčeš samo po ravnici, zato što opšte je poznato da ljudi iz Vojvodine ne vole uzbrdice, preferiraju ravnicu, kako ti stojiš sa uzbrdicama? Pa mi kad idemo na pripreme, obično idemo na neku planinu zato što tamo je i drugačiji vazduh i to, i tada trčimo po brdu, da tako kažem, znači uzbrdo, nizbrdo, neki uzbrdici, nizbrdici i to. Tako da kada su pripreme onda da, ali ovako kada su neke trke u pitanju, to su te trail trke po planinama i to ne trčim, mislim ne spremam se baš za to, ovo nekako više preferiram, a i ne znam, nekako. Osim treninga, da li tu postoji posebna ishrana, dijeta, šta se podrazumeva priprema za neko takmičenje? Pa pripreme, sada što sam pričala o ovim planinskim trkama i to uzbrdicama i nizbrdicama, mislim na bazične pripreme, to su pripreme na koje idemo 2-3 puta godišnje i to obično bude neka planina, ne znam, Zlatibor, Goč, sada, mada posljednjih par godina idemo u Deliblatsku peščaru. Tamo je staza onako baš lepa, ima i dosta uzbrdica, mislim nije nama prijatno, ali to je jako dobro da bismo napredovali, ali da, to su znači bazične pripreme i kada smo tamo onda obično imamo isto tako svakodnevno po 2 treninga i nekada i vežbice snage i to. Mada ja posljednjih baš godinu dana nisam išla na pripreme imala sam neke povrede i nisam propustila sam sve pripreme, tako da i to mi je još neki dodatni, da kažemo, minus, ali bilo jače od mene, tako da nisam otišla. Ali mislim, posle toga sam trenirala kod kuće i teretana mi je dosta pomogla i koleno je bilo u pitanju, ne pričam sada o tome, ali što se tiče ishrane, nemam neku specijalnu ishranu, ali trudim se da, mislim, vodim računa o tome šta jedem, kad jedem, kako jedem, i gledam da održavam kilažu. Mislim, ja već imam par godina istu kilažu, tako da, ali opet vodim računa šta jedem i tako da... Pomenula si povrede, ali nećemo o povredama, nećemo da baksuziramo. Osim tih povreda, šta je bio recimo tvoj do sada najveći izazov ili najteži trenutak u tvojoj trkačkoj karijeri? Sad već pričamo o karijeri. Pa ja sam jako veliki tremaroš i baš sam onako što se tog pitanja tiče psihički loše. Pa najteže mi je bilo sada kad je bilo moje juniorsko prvenstvo Srbije, zato što ja sam bila prva na
5 kilometra, ali na 3 kilometra gde sam takođe trebala da, ajde da kažemo, bar da uzem medalju. Nije meni toliko bilo ni do medalje, nego je meni bilo jako teško što sam ja loše trčala. To mi je do sada najgora trka u, ajde da kažemo, karijeri. Najgore od svega mi je bilo što sam nedelju dana pre toga istrčala lični rekord na Kupu Srbije, a nedelju dana posle toga sam baš onako, to državno kada je bilo, kada sam trebala da dokažem, da opravdam to što sam prošle te nedelje istrčala. Tada sam baš onako psihički pukla, jednostavno ne znam kako bih to opisala i baš sam bila onako tih dana, par dana posle trke jako loše psihički i tada sam možda čak i razmišljala kao šta meni ovo treba, neće više treniram, ne znam ni ja, ali jednostavno vučete nešto onako u duši kao išla sam i tada na treninge, radila sam, nisam mogla sa mojima da radim u klubu jer nekako morala sam da se odmorim od ljudi, da tako kažem, ali sama sam trčala tako po crepa i tada mi niko nije trebao, ni mama, ni tata, ni muzika, ništa. Sama sam se malo sa sobom pročistila, da tako kažem, i posle toga sam nastavila sve iz početka i idem dalje. A kako se, to je zanimljivo, kako se kod tebe pokazuje, to jest manifestuje ta trema s obzirom da se radi o trčanju, mislim da to može i nekim drugim ljudima isto da pomogne i onda, osim to što si sama istrčala sa sobom pa prevazišla tu krizu, šta radiš, kako sebi pomogneš protiv treme? Pa ne znam, iskreno, ja pre trke baš budem onako smirena, sve super, onako idem na trku raspoložena, par dana pre trke, onako bukvalno jedva čekam da dođe trka, ali nekako to, ne znam kako da kažem, u glavi samo mi je jednom kada stanem na stazu i kada na samom startu trke sve onako krene super i samo se odjednom budem sva u grču i ne mogu da, ne znam, iskreno ne znam šta da kažem. Da li imate u klubu neku vrstu podrške, da li treneri ili stručni tim, sad ne znam šta imate na raspolaganju, da li radite i na tome? Na tremi i na toj kao opuštenosti pred takmičenja? Pa imam jako dobrog trenera stvarno i on se trudi da nas i smiri i sve i uvek pre trke lepo se dogovorimo i nema treme, nema ničega i tu ide me posavetuje, ide me ohrabri i uteši, motiviše, inspiriše, kako god. I stvarno sve pre trke bude super, ali međutim posle kada dođe trka, ali zanimljivo je što se to samo meni dešava, ja nisam primetila da se nekome u klubu to tako dešava, to slično meni. Svi imamo neku vrstu treme i to, ali ja sam ali ne, mislim nije svaka trka naravno, ali sada ovo je bilo najgore do sada, to državno prvenstvo baš nekako. Dobro, to će verovatno kako ide vreme i ta trema, verovatno ćeš naučiti i bolje da se nosiš sa tim. Znači, pomenula si trenera, naravno članove porodice, kompletne, uže šire. Pomenula si tvoje drugare iz kluba, to jest ostale trkače. Da li tvoji drugari iz škole ili iz Trepaje, da li oni razumeju koliko truda i pomenula si da to uklapanje škole, treninga, da je to dosta teško i zahtevno i komplikovano i onda verovatno ne ostane baš previše vremena za neko druženje, gluvarenje. Da li tvoji drugari razumeju taj tvoj način života? Pa razumeju, moram da kažem, stvarno, pogotovo što imam i ostale drugare koji treniraju nešto, mislim nevezano, ne sada atletiku, ali neki drugi sport, tako da razumeju, ali iskreno, mislim, nemam baš toliko puno vremena da se sada viđamo stalno,
nekada mi to malo zameraju, ali prosto ono to, mislim, oni ne razumeju baš kako je meni zapravo, jer ja živim za to, ja stvarno, ne znam, kada bi me neko pitao nekada da li bi menjala život sa nekim ko ne trenira ili neki drugi sport u pitanju, naravno da ne, uvek bih ostala u ovome i uvek bi, mislim da ću uvek trenirati, pa makar ne takmičarski, ali uvek. To je isto bilo moje sledeće pitanje, da li recimo kada se ne bi bavila atletikom, da li imaš uopšte ideju čime bi se bavila, šta bi radila da ne treniraš? Pa iskreno ne znam, znači ja da ne treniram atletiku, ja ne znam šta bih trenirala. Kao mala sam isprobala stvarno 100 sportova i judo i rukomet i ne znam ja šta sve nisam probala i da, žele bih isto i da se nadovežem na to. Kada sam trenirala rukomet u prvom razredu, bila je jedna profesorka Jasmina ja sam tada počela treniram. I ona je tada mojoj mami rekla, nije ona za rukomet, ona je jako mršava, ona ti je za atletiku, znači ona, ja ne znam bukvalno zašto ona to trenira kada nije za to. I moja mama je bila u fazonu, joj šta lupa ova žena, gde je tako mršava, gde će ona? I eto, stvarno bila je u pravu. A da li misliš i da nema takmičenja, mislim to sigurno dosta utiče na motivaciju kad su takmičenja, pa onda imaš neki cilj, pa onda to sve onako bude dosta uzbudljivo. Da li misliš da bi trčala i da nema celog tog takmičarskog dela? Da li bi se recimo rekreativno bavila isto trčanjem? Da, kada vidim mog tatu koji sa 40 kusur godina može tako da trči i on mi je bukvalno najveći motiv. Znači on i radi i ima kućne poslove i sve to i pored svih tih poslova on može da trči sa mnom. Znači kada on može, onda mogu i ja. Tu taman da se nadovežemo odlično na sledeće pitanje, pošto je tvoj tata počeo da trči i šta bi ti onda rekla za nekoga ko isto tako, ko možda nije tvojih godina, nego možda koji je ona odrasla osoba koja ona nikad se nije bavila trčanjem i hoće tako da počne da trči, šta bi bio tvoj savjet? Odakle kako da počne, sa kojim možda dužinama, koliko vremenski dnevno, koliko puta nedeljno, šta bi ti rekla nekome? Pa ja mislim da bi prvo trebalo da počne da brže hoda, pa posle postepeno onako da počne da kaska. Sad naravno ne bih rekla da to budu neke dužine, ne znam, 5, 6, 10 ili više koliko god. Dovoljno je 10-15 minuta da se po 2-3 puta nedeljno i da se postepeno krene, znači svake nedelje sve više i više, jer ako krenete odmah dobit ćete neki vid upale i ne znam ja, izgubit ćete volju, boli me, ne znam ni ja, nemam volju, nisam motivisan, ne znam ni ja, ali znači da se krene, eto, polako prvo brži hod, pa posle malo kaskanje, pa onda polako neko trčanje, ali naravno ne, sve postepeno, kako vama prije. I bitna je volja, pre svega, znači volja je najbitnija, da imate neki vid, neko ko vam je motiv ili nešto šta vas inspiriše da, eto, kao što mene moj tata, tako bi trebalo možda i druge ljude isto moj tata da motiviše. Osim tate, da li si možda uspela da motivišeš nekoga i tvoje generacije da počne da trči ili makar da ti se pridruži, da ti pravi društvo dok trčiš kroz Strepaju? Pa imam jednu drugaricu iz Strepaja koja je počela, tako sam se i upoznala dok sam bila na treningu i ona je počela sa mnom i eto, ona sada nekada se uklopimo, nekada ne, zato što mislim ja imam svoj plan treninga i to, ali baš mi je iskreno drago što sam i ja nekoga uspela da tako motivišem ili da... A generalno kako ti izgleda život tvoje generacije u Crepaji, ne samo u Crepaji, nego i u Pančevu gde ideš u školu?
Pa mislim da je moja generacija, mislim na osobe koje se ne bave sportom, mislim da smo totalno drugačijeg karaktera i drugačijih interesa. Nekako oni su više u fazonu da, ne znam, i da izađu i da se da su svakodnevno zajedno, da svakodnevno izlaze. A ja, na primjer, mi svi ostali sportisti nismo u tom fazonu i mislim da oni to nikada neće razumeti kako je zapravo nama. Jer, na primjer, eto, neki drugari stvarno ne razumeju to koliko je zapravo stoji truda, odricanja i koliko suza stoji iza svega toga, što mislim da oni to nikada neće razumeti kako to zapravo funkcioniše, taj sportski život. A da, recimo kada je reč o baš treniranju u crepa i trčanju, da sad možeš nešto da promeniš, šta bi tebi, na primjer, olakšalo treninge ili šta bi nekome olakšalo to uključivanje u sport, kako bi se recimo malo više motivisali ljudi, ne mora samo trčanje da bude u pitanju, nego i druge vrste sportova. Ok, sad postoji i sportska hala, ali ovako kao za nešto kao što ti radiš, šta bi u crepa i olakšalo tu vrstu treninga? Ja mislim da bi neka normalna staza, da tako kažem. Znači, kada bi se malo samo uredio hipodrom ili fudbalski teren, da nema rupa, da nema, na primjer, na hipodromu je stvarno jako neravno. Ja stvarno više ne znam gde da treniram. Po putu, kada sam stalno na putu, onda me bole kolena, jer put je jako tvrda podloga i jako je teška za kosti, za zglobove, za generalno cijelo telo. A na primjer, hipodrom, onda odim na hipodrom, kao sad mi je teško, sad idem tamo. Onda tamo kada odem, tamo mi isto bude teško zato što je neravno. Znači ima dosta rupa, a i osnovno mi trava nekada nije pokošena. Ali zato mislim da je trenutno sada stadion fudbalski u najboljem stanju. Mislim da nikada iskreno nije bilo tako sređeno. Tako da tamo mi jedino pomaže, ali bar da ima, da kažemo, onako krug kao što je na hipodromu okolo, nego da ne moram da trčim po da kažemo kvadratu kocki, kako god. Ili možda neka trim staza sa ovom tartan podlogom. Da, to bi bilo najbolje. Znači, to je najbolja podloga zato što je onako mekana i ne mora da bude u krugu kako god, samo da bude ta staza 3-4 km dovoljno. Šta misliš o ideji da napravimo neki crepajački maraton, recimo neku trku kojom bismo malo popularizovali trčanje u našem selu? Pa iskreno to je jako dobra ideja. Ja mislim da bi se tada ljudi probudili i mislim da nije bitno za koliko će vremenski neko istrčati taj polumaraton, ne znam, trka na 10-5 kilometara, kako god, 2-3, dovoljno je 2-3 dovoljno je 2-3 kilometra. Mislim da bi to probudilo ljude i da nekako, opet kažem, nije bitno za koje vreme će to ljudi istrčati, bitno je da istrče. Ja gledam to po sebi, meni je uvek bitno da ja završim trku, pa kako god da se osjetim i koliko god to vreme bilo, mislim rezultat kakav god da je, a i plasman isto, ja gledam da uvek završim, jedino kada je baš onako u pitanju nešto da me zaboli, jedino onda baš moram da stanem i to mi je drago isto što do sada te sve trke koje sam trčala uglavnom sam uvek završavala, jedino 2-3 puta mi se desilo da sam jednom sam morala, u stvari jednom sam mi se slošila pa sam morala da stanem, bukvalno sam pala u nesvest skoro, a ovo ostalo, ove 2-3 trke ostale su u dogovoru sa trenerom, morala sam da stanem, mislim, zbog neke druge trke, nije ni bitno, ali opet hoću da kažem da je bitno da se završi trka, pa i to ljudi koji završe trku treba da budu ponosni na sebe zato što su završili to. Makar malo kaskajući, hodajući, trčeći, samo da se završi. Tako je. I za kraj, htjela bih da te pitam,
šta su planovi za dalje, što se tiče atletike naravno, ali ti sad u koju školu ideš, koji si razred, to je sada 4. je li tako? Da, to je 4. I koliko, znači da li u školi tvoji profesori imaju dovoljno razumevanja za sve obaveze koje imaš oko sporta i kakvi su ti planovi za dalje kad završiš školu? Da li ćeš se samo posvetiti atletici, šta planiraš? Pa prvo kažem, profesori stvarno imaju razumevanja i vidim da im onako i drago im je što sam uspešna i što imam dobre rezultate. Da, inače idem u ekonomsku školu. Pa iskreno ne znam šta ću dalje. Trenutno me najviše privlači sport, možda to bude div. Možda to bude i nešto vezano za pedagogiju, ne znam, vaspitač, učitelj, nešto od toga, pošto jako volim sa decom. Tako da nešto će biti sada. Neću sigurno ostati na ovome, a naravno sport će isto ostati da kažem, u mom životu. Mislim, nastavit ću i što se tiče škole, a i što se tiče sporta. Hvala ti, Dunja, na razgovoru. Hvala vama.